Dobro večer, ovo je emisija Razgovor s povodom. Gost s povodom ovo večer je Boško Obradović, predsednik Srpskog pokreta Dveri. Ja vam želim dobro večer i dobrodošli. Dobro večer i hvala na pozivu. Dobrodošli na jug Srbije, kakvi su utisci? Pa evo, ja sam insistirao da ova predizborna kampanja, iako izbori još nisu raspisani, počne sa juga Srbije, barem što se tiče Srpskog pokreta Dveri, iz prostog razloga bismo ukazali na značaj juga Srbije. Zaista, kada se danas prođe jugom, vidi se uništena privreda, napuštena preduzeća, ogroman procenat ljudi koji se odseljavaju, mladi i obrazovani koji odlaze, vidi se ogromna nezaposlenost i vidi se jedna vrsta zaista izgubljene nade da će se bilo šta promeniti. I to je ono što je opasno. Problema ima mnogo, ali najveći je problem kada vi više ne verujete da ima smisla živeti na jugu Srbije, kada ne verujete da ima smisla živeti u sopstvenom selu, baviti se poljoprivredom, baviti se bilo kojim privatnim poslom. I to su neke stvari koje jednostavno moramo da menjamo. To može se menja jedino na izborima, to može se menja jedino tako što ćemo promenimo ovu vlast i dovedemo neku drugu vlast koja će da brine o jugu Srbije. I ovih dana intenzivno ovde, boraveći evo i u Leskovcu, i u Vlasotincu, u Lebanu, govorim o tome da ovaj kraj Srbije nema jaku političku ličnost koja ga predstavlja u Beogradu. Bilo u Skupštini Srbije, bilo u vladi Republike Srbije. Zato smo mi kandidovali magistra Predraga Mitrovića kao jednu autentičnu ličnost sa juga Srbije i čoveka koji ima kapacitet i znanje i struku da može na pravi način da predstavlja jug u Skupštini Srbije. I mislim da na taj način dobijamo jednog autentičnog političkog lidera sa juga Srbije koji će znati da interese juga zastupa, a mislim da on najbolje i poznaje ovde situaciju, posebno ovu ekonomsku, socijalnu i demografsku, koja je zaista katastrofalna i da u tom smislu Dveri donose ono što mislim da je danas najvažnije, a to je smena političke generacije, novi ljudi, nove ideje, da nas ne vode više oni koji su toliko puta već bili na vlasti, koji imaju toliko afera, koji su kupili diplome kao predsednik države Tomislav Nikolić, prosto ajmo da probamo da damo šansu nekim novim ljudima. Dveri su ta nova politička snaga, ta nova ideja koja dolazi, ideja jedne porodične Srbije, Srbije okrenute domaćem ekonomskom interesu, Srbije koja se vraća sebi i mislim da to na ovim izborima može da bude jedna velika novost i nadam se jedno veliko iznenađenje. Razgovarali ste danas u Vlasotincu s građanima, šta je to što vas najčešće pitaju, koji su to problemi koji? Pa moj utisak je da im je poseban problem taj što ne vide da ovdašnji političari ih zastupaju na pravi način na republičkom nivou. Uglavnom su to ljudi koji gledaju lični interes, koji gledaju da sebe udome u Beogradu, da sebi i svoje porodici obezbede stanove i školovanje svojoj deci, a da praktično vrlo brzo i lako zaborave interese juga odakle dolaze. To mi je onako prvi utisak. Druga stvar, čitava ta koncepcija podrške stranim firmama kojima se daje besplatno gradsko građevinsko zemljište, besplatan priključak za struju, vodu i gaz, koji ne plaćaju porez na imovinu, koji su oslobođeni raznih vrsta poreza i koji na kraju dobijaju 10.000 evra naših para iz državnog budžeta za svako novootvoreno radno mesto, je jedan pogrešan koncept. Sve te strane firme dolaze ovde da bi uzela jeftinu radnu snagu, naši ljudi rade tamo u zaista nekorektnim uslovima, sa izuzetno malim primanjima, a sav taj profit odlazi u inostranstvo. Mi prosto postavljamo pitanje zašto ta sredstva ne bi išla domaćim privrednicima i poljoprivrednicima sa juga Srbije i zašto na taj način ne bismo podržavali novo zapošljavanje. I tu kao posebno alarmantan primer stalno navodim da u ovom budžetu za 2016. godinu vlada predviđa novih 300 miliona evra kao podršku stranim firmama u Srbiji. Iznova se daje i Fiatu, i Air Srbiji, prosto je neverovatno. Kada to uporedite sa, recimo, budžetom za poljoprivredu, to je više nego kompletan budžet za poljoprivredu u Srbiji za 2016. godinu. Da li je normalno da vi na taj način podržavanjem stranih firmi zaboravite domaću privredu i domaću poljoprivredu? I ono što mi je ovako jedan drag, poseban utisak, jeste da je ova naša kampanja da muškarci služe vojsku, kampanja za povratak redovnog služenja vojnog roka, naišla na veoma lep odjek ovde na jugu Srbije. Ipak je jug Srbije stari junački kraj srpskog naroda, ovde se vojska i vojnička tradicija uvek cenila, ovde su velike žrtve podnete
u ratovima od 1990. do 1999. godine i u tom smislu mislim da je ovo jedna sredina koja je dobro razumela našu kampanju, da mi moramo da jačamo svoju vojsku, da muškarci ne treba da budu mlakonje, nego treba služe vojni rok. To je dovoljno da se služi nekih 6 meseci, 3 meseca vojne obuke, 3 meseca vojnih vežbi, da se vojska stavi na raspolaganje lokalnim samoupravama u slučaju vanrednih situacija ili određenih infrastrukturnih radova i da to bude ponovo nešto za ponos naših porodica kada isplaćamo svoje sinove u vojsku. I nešto što se Dveri posebno zalažu, da se ne možete zaposliti u državnoj službi ako niste služili vojni rok. Znači, ako vi niste spremni da branite ovu državu, zašto bi ova država vama dala posao u državnoj upravi? Dakle, u tom smislu mislim da moramo uvesti jednu disciplinu, moramo jačati svoju vojsku, moramo sprečiti ovaj poguban trend da se smanjuju plate i dnevnice snagama bezbednosti ovde u kopnenoj zoni bezbednosti. U tom smislu mislim da je obaveza da država pomogne svoju vojsku, da poveća dnevnice za snage bezbednosti, da vrati redovno služenje vojnog roka i da na taj način zapravo ponovo poraste ugled srpske vojske u našem narodu. Mislim da nema kraja u Srbiji gde smo doživeli tako veliku podršku ovoj inicijativi i mislim da preko 70% građana Srbije danas podržava povratak redovnog služenja vojnog roka. Osim povratka ovoj tradiciji, tradicionalne vrednosti u vašem programu zauzimaju centralno mesto. Najpre porodica kao osnovna ćelija. Pa mislim da smo i najprepoznatljiviji za ovih 5 godina našeg političkog delovanja, 17 godina koliko Dveri postoje, upravo po toj porodičnoj politici. Mi se inače zalažemo za uvođenje ministarstva za brigu o porodici, za podršku rađanju, za borbu protiv bele kuge. Mi ne smemo nikada da zaboravimo da 35.000 građana Srbije više umre nego što se rodi na godišnjem nivou, da imamo ispod jednog deteta po bračnom paru, da smo jedno od najstarijih stanovništava u Evropi, da prosto imamo problem demografskog nestajanja, posebno odseljavanje iz graničnih pasivnih krajeva, iz krajeva koji su privredno urušeni i ne mogu da razumem da vlada Republike Srbije uopšte ne primećuje problem bele kuge u kome živimo. Sećam se onog ekspozea premijera Aleksandra Vučića koji je trajao više sati, a da ni jednom rečju nije pomenut problem bele kuge. Prosto je neverovatno da Srpska napredna stranka, Socijalistička partija Srbije ne primećuju da mi demografski nestajemo i da nemaju nikakve mere podrške rađanju i natalitetu. Dveri su tu nedvosmislene. Ministarstvo za brigu o porodici, podrška rađanju, svaka majka 3 i više dece mora dobije nacionalnu penziju, podrška trudnicama, porodiljama, mladim bračnim parovima, porodicama sa više dece. I na to se odmah nadovezuje naša socijalna politika, gde mi prepoznajemo određene porodice koje su danas posebno socijalno ugrožene. To su samohrane porodice, porodice u kojima nijedan član nije zaposlen i njih morate posebno pomoći. I to su porodice koje su danas prezadužene, koje ne mogu da vraćaju svoje kredite, ne mogu da plaćaju komunalne usluge iz prostora razloga što su ljudi ostali bez posla. Naišao je na veoma pozitivan odjek u javnosti. Pa pazite, šta država, odnosno vlast u ovom trenutku radi? Ne možete nešto da platite, ne možete da platite komunalne usluge, imate dug za struju, pošalju vam privatnog izvršitelja, oni vas izbace na ulicu i prodaju vam stan ili kuću da bi platili račun za struju. To nije normalno. Niko se ne pita kako, da li ljudi imaju od čega da plate? Možda su ostali bez posla u ovim pljačkaškim privatizacijama. Šta ako su oba člana porodice i otac i majka, recimo, ostali bez posla, sada imaju 40 do 50 godina, nije lako da se zaposle, kako oni da vraćaju svoje? Kako bi to rešenje bilo? To rešenje je po ugledu na najbolje tradicije iz inostranstva, zakon o zaštiti prezaduženih porodica, deo dugova se otpisuje, a deo dugova se reprogramira za trenutak kada je porodica ponovo platežno sposobna da vraća svoje dugove. Znači, moraju se vratiti dugovi, ali tek onda kad vi možete da vratite dugove. Znači, daje se šansa porodica stane na noge, da ljudi ponovo nađu posao, da ih niko ne izbacuje iz kuće, znači, zabranjuje se privatnim izvršiteljima izbacivanje iz porodičnog doma i vi jednostavno, kad budete ponovo platežno sposobni, vi ćete svoje dugovanje vratiti. Vaši dugovi ostaju, ali se ne uništavaju porodice.
lako se uništavaju porodice, raspadaju se brakovi, ljudi sa decom se izbacuju na ulice i to je nedopustivo. To je jedna moderna socijalna politika za koju se Dveri zalažu i smatramo da je ovo rešenje odavno trebalo uvesti. Pogledajte recimo situaciju porodica koje imaju kredite indeksirane u švajcarskim francima. To je 22.000 porodica danas u Srbiji. Oni imaju danas da vrate više nego što su imali na početku kreditnog zaduženja. To nije njihova krivica. Oni naravno moraju da vrate svoje dugove. Ali nije njihova krivica što je ova država tako dozvolila stranim bankama da imaju najveće kamatne stope u Evropi, da Narodna banka Srbije ne kontroliše strane banke šta i kako one ovde rade i da niko neće da stane na put tim stranim bankama. Evo recimo u Mađarskoj, evo u Poljskoj, ozbiljne države su dodatno porezovale strane banke, pa su onda zaštitile domaće klijente od tih zelenačkih kamata stranih banaka. Jedino u Srbiji oni deru kožu sa leđa građana Srbije. Znači, naša ideja je tu jednostavna, da se podeli teret krize između države, banaka i dužnika. Ne mogu banke da iznose milijardu evra profita iz države, a porodice da propadaju. Znači, moraju i one malo da podele deo krize i da se odreknu dela svoga profita. Ako danas banke iznose milijardu evra iz Srbije, ako ih mi oporezujemo i uzmemo im recimo 200 miliona evra, pa neće banke propasti. Ostaje im profit od 800 miliona evra i oni ostaju zainteresovani da ovde se bave bankarskim radom. Dakle, veoma jednostavna stvar i nije nešto što smo mi izmislili, to danas rade mnoge evropske zemlje. U tom smislu, moramo da se danas nađemo onim socijalno najugroženijim kategorijama stanovništva i tu posebno želim da istaknem dve kategorije. Penzioneri, kojima je ova vlast otela penzije, opljačkala ih, moramo vratiti penzije na nivo pre smanjenja i moramo naći način da se penzionerima nadoknadi sve što im je oduzeto u ovom periodu od kada su penzije smanjene. I posebno želim da istaknem jednu kategoriju, to su nezaposleni. O nezaposlenima danas praktično niko ne govori. U trenutku dok ste vi nezaposleni, morate imati makar neku brigu države. Morate imati makar besplatan prevoz u javnom saobraćaju. Morate imati makar neki besplatan ulaz na neki događaj sportski i kulturni. Može bar nešto država da vas se seti i da vam pomogne, vama i vašoj porodici, u trenutku dok ste nezaposleni. U ovom trenutku vi čak ne možete imati zdravstvenu knjižicu. To nije normalno. Znači, svi građani Srbije moraju imati zdravstvenu knjižicu i omogućiti sebi mogućnost odlaska na zdravstveni pregled, bez obzira da ste zaposleni ili nezaposleni. I to je takođe jedna izuzetno važna mera za koju se Dveri zalažu. Svakom građaninu Srbije sleduje zdravstveno osiguranje, a naravno i određena druga vrsta socijalne pomoći za one koji su nezaposleni. Isprofilisali ste se kao oštar kritičar aktuelne vlasti i kako na unutrašnjem političkom, tako i na spoljnom političkom nivou. Da krenemo najpre od unutrašnje politike i ekonomije. Šta je to što zamerate? Vidite, ova vlast nije donela ništa novo. To je nastavak petooktobarske ekonomske politike. Vučić provodi Dinkićevu politiku. Nastavlja se zaduživanje države u inostranstvu, nastavlja se rasprodaja naših prirodnih i prirodnih bogatstava, javnih preduzeća, nastavlja se praktično ono što je posebno tragično, ukidanje carina na uvoz strane robe i uništavanje domaće robe, uvoznički lobi divlja i uvozi u Srbiju sve ono što mi ovde možemo da proizvedemo i time se ubija domaća proizvodnja. I što je posebno dramatično, nastavlja se taj trend podrške isključivo stranim firmama dok se zanemaruje domaći privrednik i poljoprivrednik. Ta ekonomska politika je prošlost. To nigde više na svetu ne funkcioniše. Svi države se vraćaju svojoj privredi, podržavaju svoju privredu, čak i štampaju dodatan novac i upumpavaju ga u domaću privredu. To radi recimo Američka federalna banka, to radi Evropska banka za obnovu i razvoj, svi oni štampaju svoju valutu i upumpavaju u sopstvenu privredu. Jedino je to nama zabranjeno. Pa čekajte, kako mi da pokrenemo svoju privredu? Ima više načina i mi se tu totalno razlikujemo od ovih vlasti. Za mene, odmah da kažem, Srpska napredna stranka i Demokratska stranka su isto. Nema nikakve razlike u njihovoj politici. Ako neko hoće da glasa nešto novo i drugačije i različito, onda su tu Dveri i naš zajednički patriotski blok sa DSS-om. U tom smislu, birati između Vučića i Pajtića nije nikakav izbor. Smenjivati Vučića da bi došao Tadić i Čeda Jovanović nema nikakvog smisla. Dakle, jedina istinska opozicija i alternativa to su Dveri i DSS. I u tom smislu, naša ekonomska politika je ključ našeg razlikovanja u odnosu na ovu i na onu bivšu vlast. Proklamovali ste politiku ekonomskog patriotizma. Tako je. Šta to konkretno znači? Sve što je država do sada davala kao pomoć stranim firmama, a to su državne subvencije, 10.000 evra iz našeg budžeta za svako novootvoreno radno mesto, to su poreske olakšice, to su povoljni krediti, to su izvozne garancije, sve to
bit će preusmereno ka domaćoj privredi i poljoprivredi. Idemo ka onim granama privrede koje mogu da zamene uvoz domaćom proizvodnjom. Podržavamo porodične firme. Podržavamo porodice koje žele se vrate na selo da se bave poljoprivredom. Recimo, otvarate novu firmu, vi ćete oslobođeni poreza u prvi godinu ili dve dana, da stanete na noge, da razvijete svoj biznis, pa će onda tek država dođe da vas oporezuje. To su ekonomske mere koje su svuda na svetu normalne. Jedino u Srbiji nama MMF određuje cenu struje, tera nas da prodavamo Telekom, tera nas da smanjujemo plate i penzije, znači mi se ništa ne pitamo u sopstvenoj državi Srbije. Telekom, među prvima ste ustali protiv prodaje Telekoma i Pa mislim da je to najveća pobeda u 2015. opozicije što smo sprečili prodaju Telekoma. Telekom je najvažnije državno strateško preduzeće, to je inače najveće srpsko preduzeće na Balkanu koje radi u Srbiji, u Crnoj Gori i Republici Srpskoj. To je preduzeće koje stvaraju 200 miliona evra godišnjeg profita, to je preduzeće koje finansira naš sport, našu kulturu, našu nauku, koje humanitarno pomaže. I to je preduzeće oko koga je vezan čitav spektar domaćih dobavljača i malih i srednjih preduzeća. U trenutku kada vi to prodate stranoj kompaniji, sav profit ide u inostranstvo, stranac uzima svog dobavljača i dovodi iz inostranstva, stranac neće podržavati našu kulturu, umetnost, sport i bilo šta od našeg interesa i to jednostavno ne treba uraditi. Nema nijedan jedini razlog zašto biste vi prodali Telekom. Potpuno je besmisleno da recimo naš državni Telekom prodamo državnom Telekomu Nemačke ili bilo koje druge zemlje. Pa zašto Nemci ili recimo Norvežani nisu prodali svoj Telekom? Zato što znaju da je to strateška grana, da su telekomunikacije najprofitabilnije u 21. veku i ne žele da se odreknu zlatne koke, neprestano kovnice novca koju zapravo predstavlja Telekom. Pa zamislite sada u sferi razvoja informacionih tehnologija, interneta i svega drugoga, vi da se odreknete takvog resursa. A da ne govorim o tome da kroz Telekomovu mrežu idu naša sredstva komunikacije, vojske, policije i državne bezbednosti. Pa zar ćemo to dati nekoj stranoj kompaniji da ona može da kontroliše naša sredstva veze? Dakle, koliko bi prodaja telekomunikacijalnog sistema i elektroprivrednog sistema znači ograničavanje našeg suvereniteta? Pa to bi bio kraj naše države. Znači, mi posle toga se ništa ne bi pitali. Bili bismo obična kolonija i stranci bi nam o svemu odlučivali. Ova vlast, ako ostane, ja to moram da upozorim građane, ide nam prodaja Telekoma, prodaja EPS-a, prodaja poljoprivrednog zemljišta strancima, rasprodaju naše izvore čiste pijaće vode, rasprodaju naše rudna i šumska bogatstva, čak rečne tokove iznajmljuju za strane nove kao energetske inicijative. Zašto to mi ne bismo radili? Zašto mi ne bismo uzimali kredite da bi se ulagalo u domaću proizvodnju? Zašto se mi ne bismo zadužili da bismo pokrenuli neki posao u Srbiji, a ne da mi se zadužujemo da bismo vraćali kredite ili da bismo finansirali strane firme? Malo često ste spomenuli poljoprivredno zemljište. Donet je zakon o poljoprivrednom zemljištu i tu ste uputili politiku. Apsolutno. Mi imamo potpuno drugačiju poljoprivrednu politiku od svega onoga što gledamo poslednjih 15 godina. Dakle, mi pre svega se zalažemo za jednu novu agrarnu banku Srbije koja bi po povoljnim kamatnim stopama podržavala domaću poljoprivredu. Mi se zalažemo za obnovu poljoprivredno-industrijskih kombinata koji su imali sve od osnovne proizvodnje preko prerade do trgovine osnovnim životnim namirnicama. Kada su oni uništeni, a uništeno je preko 70 poljoprivredno-industrijskih kombinata poznatih pikova pod ovom nesrećnom pljačkaškom privatizacijom, onda je naravno stranac danas preuzeo svu trgovinu u Srbiji. Zalažemo se za obnovu industrije poljoprivredne mehanizacije. Mi smo znali da napravimo i traktor, i kombajn, i motokultivator. Ispada danas mi ništa ne znamo. Pa nije baš tako, neko je to namerno uništio. I naravno zalažemo se za obnovu zadrugarstva. Država treba da pomogne i podrži poljoprivrednike da se udruže u proizvodne, u prerađivačke i u potrošačke zadruge. Mi smo pre 120 godina imali zakon o zadrugama u Kraljevini Srbiji. Imali smo zadružne banke, imali smo otkupne stanice, imali smo preradu i sušenje voća koje smo izvozili u čitavu Evropu. Pa zar mi to ne možemo da napravimo jednu normalnu zadrugu u 21. veku? Ono što je posebno bitno, imamo stotine hiljada hektara obradivog poljoprivrednog zemljišta koje ne obrađujemo. To je ogromna šansa za razvoj proizvodnje zdrave hrane, za prehrambeno-prerađivačku industriju, za izvoz, posebno na ogromno rusko tržište. I u tom smislu mi treba napravimo jedan međudržavni ugovor sa Rusijom koji bi podrazumevao siguran otkup i izvoz naših poljoprivrednih proizvoda. To je naša šansa. Pre nego što otvorimo pitanje koje su vezane za spoljnu političku orijentaciju aktuelne vlasti, u tom kontekstu kad govorimo o unutrašnjoj politici, moramo
kad govorimo o obrazovanju, u kakvom je ono stanju trenutno i šta je to što vi nudite kao alternativu? I naši prosvetni i naši zdravstveni radnici su poniženi pod ovom vlašću. Prosvetni radnici su toliko puta prevareni. Sve što su dogovorili nakon štrajka država nije ispoštovala. Stalno se ruši autoritet nastavnika, profesora i učitelja. Nekakva dečija prava, nekakve roditeljske histerije u zaštiti svoje dece obesmišljavaju obrazovno-vaspitni proces. Jednom rečju, mi moramo da vratimo autoritet nastavniku, profesoru i učitelju i moramo materijalno tako da ga obezbedimo da on zaista bude u potpunosti posvećen svome poslu. To je strateška grana ove države, jeste obrazovanje. Moramo obrazovanje da povežemo sa privredom, moramo da izvršimo reformu obrazovanja tako da naša deca što više idu u praksu i što više se pripremaju za budući poziv. Mislite kroz praksu. Apsolutno. Aktualna vlast je propagirala mnogo toga, ali ništa od toga nije uradila. Sjetit ćete se borbe protiv kriminala i korupcije, pa evo 4 godine nije završen jedan sudski postupak. Evo Miškovićevo suđenje je završilo tako što Siniša Mali, blizak saradnik premijera Vučića, sedi na proslavi Miškovićevih 25 godina i nazdravlja Miškoviću. Znači sve je bila laž i foliranje. Tako i sve drugo što je govorila Srpska napredna stranka, poput toga da će doneti zakon o ispitivanju porekla imovine političara i tajkuna, da će doneti kancelarija za brze odgovore, da će, ne znam, doneti neke silne investitore i milijarde investicija, ništa od toga nije bilo. Jednom rečju, mi moramo naše obrazovanje i naše prosvetni sistem da mu vratimo onu težinu i onaj značaj koji je nekada imao. I moramo da uvedemo red u naše obrazovanje, moramo da ga prilagodimo savremenim kretanjima, privrednim aktivnostima i moramo da usmerimo obrazovanje u onom pravcu, u kom pravcu treba da ide naša privreda. Ako ćemo se bavimo poljoprivredom, moramo da pojačamo poljoprivredne škole. Ako ćemo da se bavimo tom i tom industrijom, moramo da pojačamo pripreme za tu vrstu zanimanja. Dakle, moramo jednostavno obrazovanje da spojimo sa privredom. I ono što je posebno važno, a to ste vi takođe pomenuli, jeste sistem naše zdravstvene zaštite. Već sam rekao i ponovit ću, ne sme da se dozvoli da naši građani nisu zdravstveno osigurani, svako mora da ima osiguranu zdravstvenu knjižicu. Ne smemo da dozvolimo ovaj odliv naših lekara i medicinskih sestara koji hrlaju inostranstvo za boljom egzistencijom. Imamo veliki problem sa smenom generacija u zdravstvu. Imamo... Tako je, napravila je haos. Napravila je haos u zdravstvu, zašto? Zato što imate sada već lekare u godinama, niste na vreme davali specijalizacije, niste primali novi zdravstveni kadar, sada vam odlaze specijalisti, a vi nemate novog specijalista na njihovo mesto. Znači, to je katastrofalan propust dosadašnje zdravstvene politike. Znači, zdravstvo mora ozbiljno da država stane iza toga, mora na vreme da daje specijalizacije, mora da na vreme školuje novi kadar i mora jednostavno da se okrene što ja mislim da je suština zdravstva, a to je prevencija. Znači, moramo na vreme da radimo dijagnostiku, moramo na vreme da radimo preventivne preglede, moramo na vreme da ljude preusmeravamo ka zdravim stilovima života, ne možemo sve da izlečimo, nemamo novca za najskuplju medicinu, nemamo kapaciteta da naše zdravstvo bude na ne znam kom nivou i moramo mnogo više da radimo na prevenciji bolesti. Znači, moramo da se suprotstavimo bolestima u početku, da našu decu učimo zdravim stilovima života, da sve generacije neki način zdravstveno obrazujemo o tome kako, šta znači zdrava hrana, šta znači zdrava voda, šta znači šetanje, šta znači zdrav život, šta znači vežbanje telesno. Između ostalog, to je jedan razlog zašto se zalažemo za povratak redovnog služenja vojnog roka. Ali pazite, to možete da uvedete i u vrtiće i u škole. Vi možete da obnovimo neke lepe tradicije kao što su mobe, radne akcije, kao što je pešačenje, kao što je bio pokret Gorana i ozelenjavanje Srbije. Znači, toliko ima stvari da mi možemo našu omladinu posebno da usmerimo u zdravim stilovima života i ne razumem što mi to ne radimo. Ima stvari koje su jeftine, koje nisu skupe, a koje mogu da znače neki zdrav stil života. Naravno, podrška sportu, sve ono što može mlade ljude danas da na neki način usmerava u jednom zdravom pravcu. Zalažete se i za negovanje duhovnih vrednosti srpskog naroda u tom kontekstu. Kako ocenjujete kulturu danas i da li je to subkultura? Mi imamo jedno izuzetno loše stanje u srpskoj kulturi. Dovešću samo primer da u ovim sramnim povećanjima plata koja su 1, 2 ili ne znam koliko posto i penzija od strane ove vlasti koja je pre toga ukrala i opljačkala 10 i 20% plata i penzija,
Jedna stvar koja je možda promakla, jedino radnici i zaposleni u kulturi i nauci nisu dobili nikakvo povećanje plata. To vam je odnos države prema kulturi i nauci. Znači, uopšte ih ne zanima kultura i nauka. Što se Dveri tiče, situacija je potpuno drugačija. Mi moramo da vratimo kulturu na ono mesto koje zauzima, treba da zauzima u ovom društvu. Ne kulturu reality showa, ne kulturu estradnih zvezda i striptizeta i sponzoruša, nego kulturno-obrazovne programe, porodične programe, istorijske programe. To je ono što treba favorizovati na našim medijima. A reality showe treba ili izbaciti, ili ih dodatno oporezovati i staviti posle ponoći, pa ko hoće to da može, ali će zato da plaća ekstra porez, a od tog ekstra poreza ćemo da finansiramo porodične, kulturno-istorijske i druge normalne programe. Kako je medijska slika Srbije trenutno? Medijska slika Srbije nikad gora. Imamo medijski mrak u kome više nema političkih emisija, nema sučeljavanja vlasti i opozicije. I da vam navedem konkretan primer, Tomislav Nikolić, Aleksandar Vučić i Ivica Dačić, koji su, da kažem, vodeći političari danas u Srbiji, 4 godine nisu gostovali ni u jednoj televizijskoj emisiji gde bi sa druge strane sedeo... Tako je. Znači, ako vi ne smete dođete na televizijski duel, kakav ste vi političar? Vi gostujete samo u emisijama koje su nameštene, sa nameštenim pitanjima, nameštenim voditeljima, ja ih neprestano pozivam. Evo, ako ste toliko uspešni, ako je toliko sve u redu, pa što vas košta da izađete na jedan televizijski duel? Srpska napredna stranka nigde ne sme da mi izađe na duel, ja to ne razumem. Šta je sporno ako ste toliko moćni, ako imate 50%, pa što se plašite nekih Dveri koji imaju 5 do 10%? Ali očito se plaše da ih neko pita, izvinite, a gde vam je borba protiv kriminala i korupcije, a izvinite, zašto ste smanjili plate i penzije, a zašto tajkunima niste naplatili porez, a zašto niste oporezovali strane banke, a zašto ste zaštitili prezadužene porodice, plaše se dijaloga, plaše se polemike i zbog toga su uveli medijsku cenzuru koja je veća, ja to odgovorno tvrdim, koja je veća nego i u Miloševićevo i u Tadićevo vreme kada je takođe bilo ozbiljne medijske cenzure. U tom smislu, osloboditi medije danas je jedan od najvažnijih zadataka opozicije. Bez slobodnih medija nema slobodnih izbora i kao Dveri pokrećemo jednu široku kampanju da uopšte imamo poštene i fair izbore i pozivamo građane da izađu na izbore. Ko ne izađe na izbore, ko poništi listić, realno gledano, on podržava ovu vlast. On kao da je podržao ovu vlast. Tako je, mislim, ja razumem razočarenje, razumem da su ljudi toliko puta prevareni, ali moraju da znaju da to što ne izađu na izbore nije apstinencija, to je glasanje za vlast. E sad, govorili smo o unutrašnjoj, bili smo na području domaćem terenu smo bili, kakva je spoljna politička orijentacija? Znamo da ste oštar kritičar Evropske unije, evropskih integracija, kao alternativu nudite rusku opciju integracije evroazijske, ali u tom kontekstu ne znamo za obići briselski sporazum, kad govorimo o spoljnoj političkoj orijentaciji aktuelne vlasti. Pa što se tiče pre svega Kosova i Metohije, koje je jedno izuzetno važno državno pitanje srpskog naroda, ova vlast jednostavno otišla mnogo dalje i od Borisa Tadića i od Borka Stefanovića koji su započeli proces ukidanja institucija države Srbije na Kosovo i Metohiji i počeli praktično sa predajom Kosova i Metohiji. Najveća greška je ono kada je Boris Tadić izmestio pitanje Kosova i Metohije i Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija u Brisel, odnosno u Evropsku uniju, gde mi nemamo saveznika. Evropska unija priznaje nezavisno Kosovo, Evropska unija je glavni sponsor nezavisnog Kosova i vi očekujete da u Briselu imate ravnopravan tretman. Naravno da sve što se dogovara u Briselu je na štetu srpskog naroda i države, a na korist nezavisnog Kosova. Svi briselski sporazumi su antiustavni. Ova vlast direktno krši Ustav Srbije, ukida institucije države Srbije na Kosovo i Metohiji i praktično gura srpski narod u jednu terorističku državu, u jedno nezavisno Kosovo kojim vladaju trgovci ljudskim organima, kriminalci i ratni zločinci. To nijedna normalna vlast ne bi svome narodu valjda trebalo da radi. Što se nas tiče, mi bismo apsolutno poništili briselske sporazume, dovoljno je da se Ustavni sud oglasi i da ih proglaši neustavnim i mi bismo naravno temu Kosova i Metohije vratili u Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija. Ustavni sud s jedne strane kaže da je to u stvari političko pitanje i političko rešavanje tog pitanja, a s druge strane pravni mehanizam još nije uspostavljen.
Pa, tu apsolutno Ustavni sud greši. Ne može biti pitanje Kosova i Metohije političko pitanje. To je državno, pravno, ustavno pitanje. Mislite da je kompetentan jedino Ustavni sud? Tako je, ali ako on kaže da je političko pitanje, evo odlično, evo ja preuzimam odgovornost, nova patriotska vlada Srbije će poništiti briselske sporazume, iako je to političko pitanje. Neka vlada ih je donela, sledeća vlada će ih poništiti i u redu je, može i tako. Ovo je aktualno pitanje i pitanje Haškog tribunala i oštri odgovori predsednika vlade Haškog tribunala. Kasno. Kasno je da bismo mu poverovali, oni prosto godinama služe Haškom tribunalu, isporučuju naše generale, naše oficire policije, naše političare, sarađuju sa Haškim tribunalom, nisu ustali protiv sramnih presuda Haškog tribunala koji je antisrpski i politički sud, nisu zaštitili naše ljude koji su tamo, kojima su tamo sudili, koji su već osuđeni i robijaju po nekakvim tamnicama širom Evrope. Prosto ova država je zaboravila naše junake, naše heroje i sada pred izbore oni glume kao neko suprotstavljanje Haškom tribunalu. Prosto njima se više ne veruje. Najaktuelniji spor. Oko tri svedoka bili su aktivisti Srpske radikalne stranke u stvari još uvijek. Pa da se razumemo, što tiče Srpskog pokreta Dveri, nema nikakve saradnje s Haškim tribunalom. To je antisrpski sud, taj sud treba da bude ukinut, treba apsolutno... Da, to je baš tam, ali kako će se ovaj spor završiti po vama? Pa vidite, to je sad pitanje dnevno političko za ovu vlast, kako će ona proceniti i da li odgovara da iznova isporučuje neke građane Srbije Haškom tribunalu i da ponovo stavlja ljagu na ovu državu i na sebe, ili će pokušati da to odloži za posle izbora pa da nema taj problem kao vruć krompir u sred izborne kampanje. Haški tribunal, vidjet ćemo kako će proceniti, da li će pritiskati vlast kao što pritiska već decenijama, ili će im omogućiti da se ta tema odloži za posle izbora. Što se nas tiče, mi tu dilema nemamo. Haški tribunal je jedna institucija nepravde i odsustva bilo kakvog pravnog smisla i u tom po naše građane apsolutno nikada više, niti je to trebalo do sada, isporučivati Haškom tribunalu. Aktuelna je imigrantska kriza nekoliko meseci nazad, kriza koja potrese i Evropsku uniju, kako je komentariš? Pa kako da ne, molim vas, pa mi više od pola godine Dveri jedine praktično na političkoj sceni Srbije mole i preklinju našu vlast da ozbiljno shvate migrantsku krizu, da je ovo jedna neviđena demografska seoba naroda, da neko očito ima nameru da menja demografsku strukturu Evrope, da jedna druga civilizacija dolazi u evropsku civilizaciju, da to nije slučajno, da neko organizovano šalje mlade ljude od 18 do 30 godina u Evropu, jer pazite, preko 90% migranata su mladići od 18 do 30 godina. I ono što bih posebno istakao, evo danas, čitava Evropa dolazi na poziciji za koje su se Dveri zalagale pre punih 6 meseci. Danas svi mnogo bolje i ozbiljnije kontrolišu svoje granice, jedino Srbija i dalje ne shvata značaj opasnosti koju donosi migrantska kriza. Opasnost je bezbednosna, opasnost je i zdravstvena i socijalno-ekonomska i kada se već pozivate na neku Evropsku uniju, pa zašto ne sledujete primjerima država iz Evropske unije koje mnogo sada ozbiljnije štite svoje granice od migranata. Da se razumemo, mi smo Srbi izbeglički narod, mi znamo šta je izbeglištvo. Mi smo gostoprimljiv narod i mi ćemo svakog stranca primiti i pomoći. Tu smo položili ispit humanosti. I tu, svaka čast, mi takvi treba i da ostanemo. Ali, ja sam srpski političar. Moja osnovna obaveza je da brinemo o bezbednosti građana Srbije. Ja ne smijem da dozvolim nikakvu opasnost koju migrantska kriza može da donese u Srbiju. Ja ne smijem da dozvolim da Srbija postane najveći azilanski centar u Evropi. Da jednog trenutka kada Evropa zatvori sve svoje granice, odjednom 100.000 migranata se nađe u Srbiji. Gde će oni tada? Niko neće drugi da ih primi, nazad nema gde, Evropska unija će elegantno da kaže, e sad, aj vi, lepo ih primite i napravite azilanske centre, evo mi ćemo malo finansijski to da pomognemo i odjednom Srbija postaje najveći azilanski centar u Evropi. To mi ne smemo da dozvolimo, a plašim se da ova vlast to radi, želeći da se dodvori Briselu i Evropskoj uniji i Angeli Merkel i praktično rizikuje bezbednost sopstvenog naroda i države. Ne zaboravite, jedan od parijskih atentatora koji je izvršio onakav masakr, je prošao kroz Srbiju u migrantskoj turi. Ovde smo otvorili, vratit ćemo se migrantskoj krizi, jer i naredno pitanje je usko vezano, u stvari uzročno posledično. Sirijska kriza, angažovanje Rusije u Siriji. Pa mislim da je Rusija pokazala da je danas jedan od najvećih svetskih centara,
da bez Rusije se više ne može zamisliti međunarodna politika, ruska pomoć... Da, bolje... već imamo bipolarni... Apsolutno, apsolutno, i to je dobra vest. Već godinama smo imali jednog svetskog policajca Sjedinjene Američke Države koji intervenisao gde god želi i uništavao čitave narode, kulture, civilizacije i države. Uostalom, i ova migrantska kriza je plod NATO intervencija širom sveta. Mi nismo izazvali tu krizu, mi ne možemo da je rešimo, mi nemamo ekonomsku snagu da zbrinemo izbeglice, mi ne treba time se bavimo. Migranti su krenuli u Evropsku uniju, ja postavljam pitanje, pa zašto u Turskoj nisu seli na avion i iz aviona izašli u Nemačkoj? Zašto idu preko Srbije? Znači, neko ih gura u ovom pravcu. Zašto ne idu preko drugih zemalja Evropske unije, preko Bugarske, Rumunije, Mađarske, nego idu baš preko Srbije? Da li mislite da se ovim stvara, uslovno rečeno, zelena transferzana? Apsolutno, mislim da neko ima lošu nameru. Mislim da Sjedinjene Američke Države podstiču ovakvu migrantsku krizu, mislim da Turska podstiče ovakvu migrantsku krizu i da u tom smislu Evropa mora sebe da zaštiti. Evropa ne sme da bude talac Amerike. Evropa ne sme da ratuje sa Rusijom zbog američkog interesa. Ovde su bili ovih dana i turski odgovori evropski. Ono što je presudno, Evropa mora da pronađe svoju dušu, svoju smisao, a to je Evropa nacija, to je Evropa posle Evropske unije, to je hrišćanska Evropa, Evropa koja neće biti američki protektorat. Evropa čija je Rusiji sastavni deo. Rekli ste malo čas, hrišćanska Evropa. U tom kontekstu ne mogu da ne zatražim odgovor, odnosno vaše mišljenje, kada je u pitanju susret pape i poglavara, odnosno ruskog patrijarha. Mislim da hrišćanska Evropa mora da se vrati svojim korenima. Mi ne smemo da dozvolimo da se menja identitet Evrope, da se menja evropska civilizacija i da hrišćanstvo praktično se potiskuje u srcu Evrope. Mi moramo da vidimo na koji način mi možemo da sarađujemo. I tu je posebno bitna uloga Rusije i pogledajte sve nove političke snage širom Evrope koje apsolutno su za veliku saradnju sa Rusijom. To su evroskeptične snage koje su protiv briselske diktature. Tako je, koje se zalažu za Evropu nacija. Ja sam prilikom boravka na jednom od debata u Moskvi upravo imao niz susreta sa predstavnicima Nacionalnog fronta iz Francuske, Slobodarske partije Austrije i niza drugih evropskih partija koje danas jačaju širom Evrope i dolaze na vlast širom Evrope, kao što recimo Viktor Orban u Mađarskoj, koje jednostavno žele da čuvaju svoj narod, svoju državu, svoju privredu, koje žele da zaštite svoje građane od bilo kakvih bezbednostnih rizika i koje sve, to je veoma zanimljivo, vide u Rusiji strateškog partnera. Zato mi koji danas u Srbiji kažemo Rusija treba da bude strateški partner broj 1, apsolutno na tragu... Pa mislim da je to jedan normalan i prirodan susret, da oni sigurno imaju... Da je Evropa u krizi, pa je zbog toga susret. Pa apsolutno, apsolutno. Znači, ima toliko komplikovanih i složenih tema oko kojih treba da se ozbiljno razmene misli. Tako da, tako dva visoka crkvena velikodostojnika, a pre svega ruski patrijarh koji ima jedan od najvećih autoriteta u čitavom svetu, jeste nekog čiji glas treba apsolutno da se čuje. Kada smo govorili o spoljnopolitičkim odnosima, krenuli smo od sirijske krize, kako će se završiti po vama? Angažovanje u Siriji i... Ono što je najvažnije je da se uspostavi mir. Ono što je najvažnije jeste da se spreče dalje intervencije NATO-a širom sveta. Sve te države bile su stabilne pre nego što se NATO meša. I Irak, i Afganistan, i posebno Libija, evo Sirija, to su bile države koje su imale određene probleme, ali su živjeli ljudi normalno, čak su određene države imali ozbiljan standard, nije bilo prevelikih verskih sukoba, a danas, nakon NATO intervencije, nakon dolaska demokratije i slobode koje su oni doneli NATO bombama, danas imate haos u tim državama, te države su se raspale, tamo su neprestani građanski ratovi, verski sukobi, i to su vam posledice američkog vršenja širom sveta. Ono što je meni posebno bitno, ja bi se opet vratio na Evropu, to je naše dvorište, tu mi moramo da vodimo računa. Evropska unija je prevaziđena. Od našeg ulaska u Evropsku uniju nema ništa. Mi više da trpimo te pritiske i ucene iz Evropske unije, nema razloga da radimo. Evropska unija nas bombardovala, Evropska unija nam oduzima Kosovo i Metohiju, Evropska unija se ekonomski izrabljuje i ucenjuje, ne vidim više smisla puta u Evropsku uniju. S druge strane, Rusija i istočna strana sveta niti su nas bombardovali, brane Kosovo i Metohiju u sastavu Srbije, nude nam izuzetne ekonomske aranžmane, imamo ugovor izuzetan o spoljnotrgovinskoj razmeni sa Rusijom bez carina. Taj ugovor iskorišćen? Apsolutno je neiskorišćen zbog našeg puta u Evropsku uniju po svaku nacionalnu cenu.
Znači, ova vlast ne sme da sarađuje sa Rusijom, da ne bi neko iz Brisela im držao lekcije. Sjetite se kada je... Pa mislim da je prosto ta pozicija neodrživa, sedenje na dve stolice, pritom gde vi sa Evropskom unijom imate kompletnu saradnju, imate ministarstvo za evropske integracije, imate ministra, imate kancelariju, imate pregovarače, imate stotine zaposlenih, a sa Rusijom nemate ništa. Moramo da imamo jednu ozbiljnu kancelariju, ako ne i ministarstvo, koje će se baviti strateškom saradnjom sa Rusijom, pa da se sklope međudržavni ugovori, pa da se naprave zajednička preduzeća, pa da se pojača izvoz u Rusiju, pa da Rusija ovde investira ili nam da povoljne kredite da bismo mi pokrenuli prehrambeno-prerađivačku industriju, pa da bismo izvozili na ogromno rusko tržište. Ali u svakom slučaju saradnja sa Rusijom ne znači prekid odnosa sa... Apsolutno. Mi nismo za ulazak Srbije u Evropsku uniju. Ali mi smo za saradnju sa Evropskom unijom, mi smo za saradnju sa svim evropskim zemljama. Mi imamo dosta lepu saradnju sa Italijom, sa Nemačkom, sa Mađarskom, sa Austrijom i ta saradnja treba se nastavi. Mi samo ne želimo da budemo deo Evropske unije. Poput Islanda. Apsolutno. Island je prekinuo evropske integracije, zahvalio se MMF-u na saradnji i evo ga danas normalno funkcioniše, vratili su svoje dugove, oporavili su svoju privredu, znači to je dokaz da se može živjeti i funkcionisati mimo Evropske unije. Tako radi Norveška, tako radi Švajcarska, tako radne brojne, pazite, može se živjeti van NATO-a, evo Austrija koja je van NATO-a. Dakle, sve to je normalno u Evropi i mi treba budemo deo te normalne Evrope. Ali da li je politika vojne neutralnosti? Ili voli savjesa Rusija? Mislim da mi moramo da svoju bezbednost dodatno ojačamo, da treba da nabavimo savremeno vojno naoružanje od Rusije, da treba da postanemo partner sa ODKB-om, organizacijom za dogovornu kolektivnu bezbednost iza koje stoji Rusija. To je jedna mirovna organizacija koja podržava male narodne države, koja želi međunarodnu saradnju i mislim da mi treba postanemo deo tog sveta, a ne ovog NATO sveta koji interveniše i pravi problem širom sveta. Na samom smo kraju emisije, krenuli smo, prvo pitanje je bilo vezano za kampanju, izbori nisu raspisani, ali se predizborna kampanja zahuktava. Vi ste krenuli u kampanju, potpisani koalicijom, sporazum sa DSS-om, vaš slogan je sreća, objasnite taj slogan. Tačno je, mi smo još 12. januara potpisali koalicijni sporazum sa DSS-om o zajedničkom izlasku na izbore na svim nivoima, od republičkih preko pokrajinskih do lokalnih izbora. Mi smo za godinu dana našu saradnju proverili, obišli čitavu Srbiju, išli u Rusiju, odbranili Telekom i evo spremno izlazimo kao jedan zajednički patriotski blok na ove izbore. Sreća je, rekao bih, jedna nova, pozitivna i afirmativna kampanja. Mnogo su nas unesrećile sve vlasti poslednjih 15 godina. Vreme je za sreću. Šta je sreća? Sreća je porodica, sreća je zdravlje, sreća je kada imate posao, sreća je domaća privreda, sreća je baviti se poljoprivredom, sreća je živeti na selu. Hoćemo da ljudima vratimo veru i optimizam u naše snage. Mi treba da se vratimo Srbiji, mi treba da se vratimo našem domaćem ekonomskom interesu, mi treba da podržimo porodicu, to je sreća. I ovom kampanjom koja je izuzetno kreativna, nova i originalna, mi želimo da skrenemo pažnju građana na to koliko smo mi zapravo nesrećni i da je za to izuzetno kriva naša trenutna vlast i da zapravo sreća dolazi promenom vlasti. I u tom smislu vidim Dveri i DSS kao jedinu novu alternativu za koju ljudi mogu da glasaju na sledećim izborima. Ako ne žele da biraju između Vučića i Pajtića, imaju priliku da glasaju za Dveri i DSS. Kako se istraživanje, kako se pokazati? Pa evo, sva najnovija istraživanja pokazuju da smo mi već iznad cenzusa, daleko iznad cenzusa, mislim čak i da nam smanjuju rejting, da je naš rejting trenutno između 7 i 8% podrške birača. Mislim takođe da smo onda treća politička snaga u Srbiji za Srpske napredne stranke i Socijalističke partije Srbije i da sve veći broj građana prepoznaje da ova naša patriotska koalicija Dveri i DSS-a jeste zapravo sreća za Srbiju. Imamo vremena za još jedno pitanje i jedan blic odgovor. Kakve saradnje sa Srpskom radikalnom strankom, pošto je ovo stranka patriotskog bloka? Apsolutno, ja imam vrlo korektnu komunikaciju i saradnju sa predsednikom Srpske radikalne stranke Vojislavom Šešeljom. Mi smo i dok je bio u Haškom tribunalu podržavali njegovo oslobođenje i povratak iz Haškog tribunala. On naravno, kao što svi znate, nije raspoložen za predizborne koalicije, ali je i sam rekao, što i mi podržavamo, da treba da sarađujemo u budućem sazivu Skupštine Srbije i mislim da treba da idemo
formiranju jedne patriotske vlade Srbije. Ništa ne smeta da idemo u dve predizborne kolone, svi koji podržavaju Vojislava Šešelja mogu da glasaju za Srpsku radikalnu stranku, svi koji misle da je bolja politika Dveri i Demokratske stranke Srbije, podržat će naš zajednički patriotski blok, potom ćemo se naći u Skupštini Srbije i onda kreće mogućnost jedne saradnje i nadam se smene ove vlasti i dolaska jedne patriotske vlade Srbije. Gospodin Obradović, hvala na ovom razgovoru. Hvala vama. Oni gledalci, baš i naš gost ove večeri bio je Boško Obradović, predsjednik Srpskog pokreta Dveri. Ostanite i dalje sa nama.